Dobar dan svima, dragi pratioci naši, dobrodošli na naš kanal i hvala što nas pratite. E, brate, pa čekaj, počeo si to bez mene, čekaj malo da ja dolazim. Izvini, brate, ja sam mislio da ću ja sam da... Dobro, da sad ćemo danas zajedno malo. Da. E, kako je rekao moj brat, puno vam hvala što nas pratite, naravno ako do sada to niste učinili, nadam se da ćete to učiniti danas. A ako pratite ovaj moj kanal, već ste upoznali mog brata, bio je jednom ovde, pokazao vam njegovu lepu baštu, ali sada smo malo dublje hteli da upoznate moga brata, da znate šta radi Amerika, a i život familije u svetu. Znate, to mi je brat, imamo istu majku, a ja do 11. godine nisam uopšte znao da imam brata i tek u svojoj 11. godini sam ga po prvi put upoznao. Koliko si ti godina imao, brate? Do 18, ne? Tako je. Ostao si bez majke u kojoj godini? Pa po saznanju od babe i dede, kad sam imao godinu i po dana života. I tako da, u to vreme došla ona da te poseti? Ne, do 18. godine od kad sam i ja sreo, i to slučajno. Znači, nisi je vidio od kad si bio ono mali, hajde kažemo od beba skoro, pa do svoje 18. godine. Kako je bilo to u 18. godine? Hoće da nam ispričaš? Pošto sam ja odrastao sa tri babe i dedom, znači moj deda, baba, prababa i od moje babe sestra. Tako da su oni mene čuvali ko malo vode na dlanu. Pošto je moj otac imao svoj život, tako da nije obratio toliko pažnje na moje detinjstvo, nego deda je bio car za mene. I imao sam srećno detinjstvo. Pored njih i nisam osetio nedostatak majke. Dobro, nisam ni znao. Eto, sad imam 71 godinu i ne znam šta znači imati majku. Kad jedan roditelj nedostaje, to je. A kako si ju ono pronašao onda? Moj otac se oženio više puta. I onda sam imao maćihu iz Alibunara i pošto sam putovao za Pančevo i Seleuša, pošto iz Seleuša do Pančeva nije bilo prevoza, išao sam jedan dan tu oko podneva da kupim jednu svesku u centar Alibunara i vidim jednu ženu prodaje sa nekom torbom knjige ove. Svetopisma i tako. E, tako. I prisluškujem. Gledao sam jednu knjigu i prisluškujem, a ona priča sa tom ženom kao da ima sina u sele, ušu mora da je momak sazi. A meni srce kuca samo tako. To sigurno sam ja. I još mi kaže kako se zovem. A ja nisam imao hrabrosti onda da joj se javim, nego otrčim kući kod babe, kao majko te moje maćehe, i kažem, ja sam vidio moju majku. Ma, kaže, daj, otkud ti znaš? Rekao, eno je tamo na ćošku, prodaje knjige. Evo ti pare da ne kupim svesku ili kupi knjigu, ono, svetopismo neko. I ona ide i kaže. I majka kad je čula, potrčala je, kad je došla do mene, skoro se ona svestila. Pa tu smo se kao povratili, pričali. Više nije išla da prodaje knjige, te sedeli smo tu i na ručak. Posle smo išli na stanicu, ja sam išao u školu, ona se vratila kući. I obećao sam joj da ću da dođem. I onda kad si došao kod... Da. I onda si saznao da imaš i sestru. Jest. Onda je bila rođena ona naša starija sestra Dragica. Ona je, ako sam ja imao 11 godina, znači ona je imala negde oko 3 godine. 3 godine. Ona 8 godina mlađa od mene. Jest. Samo 4 godina kasnije mi smo otišli za Austriju i posle toga iz Austrije otišli smo za Ameriku.
Ovu mlađu sestru ti uopšte ne poznaješ, jel? Ne. Samo sa slike, to što si mi dao. Čak nemam ni snimke neke da je vidim tako uživo. Ne. Da si ti nekada razmišljao da i ti ideš u Ameriku, je li mi nešto govorila majka, ne znam to, negde 76. 77. Jeste. Tako mi je rekla da ćeš doći u Ameriku. Jeste, jer ovde sam radio svašta i teško je bilo izdržavati porodicu, imao sam već odvojenu porodicu, mislim, ženu i dete i brinuo sam sam, pošto sam iz Seloša došao u Zinu, kupio kuću tu i tako sam upoznao tu ženu. I bilo je jako teško i onda sam razmišljao pa da idemo. I moja mati kao se nudila, ali jedno sam bio, da li je 74. 5. tu za vizu, ne znam tačno godine. I kao nisam dobio, pa ona više nije insistirala da mi šalje i drugi put da probam, tako da sam se zaposlio u jednu fabriku koja se zove Petrohemija, tako da... Možeš da ponoviš kako se za traktor prešao? Kako se zvala Petrohemija? Petrohemija, da. U Panču, tako. To je imala pogon u selu Crepaj. Eto sam skoro ceo radni vek proveo, plus i u Pančevu sam nešto radio. Tako da... Koliko si godina radio tamo? 38 godina i 7 meseci punog radnog staža što sam imao u Petrohemiji. Nisam išao u penziju. Osim mene, pošto ja sam došao ovde po Srbiji više puta, pa sam došao kod tebe, pa sam te posetio. Osim mene, majka, sestre, da li su nekada bile kod tebe? Ne. Jedino tetka, rođena tetka, dolazila je više puta. Svaka čas ona me ubila. Čak sećam se kad smo bili u staru kuću u Seleuš, imao sam jedno 5 godina, došli ujaci. Bilo je jako rano, još sam spao kad su oni došli, donili mi neke poklone i onda sam ih upoznao. A tetka, ona je skoro, kad sam bio dete, počela da dolazi kad sam imao jedno 11 godina. I dolazila je stalno žena, da me podsjeti. Sada imaš 71 godinu. Da. Koliko poznaješ majku? Pa onda kad sam je vidio, 68. na 69. godinu, kad sam bio posle kod vas, ne, ništa. Posle toga ništa. Da ti piše pisma, meni piše ponekad... A piše mi pisma. Piše mi pisma i čuje da čim se bavim, da sam dobar čovek i šta znam, sve me ona hvali, a hvala joj. Ipak je naša mati, je tako? Da, tvoja mati. Moja mati. I mi tako razgovaramo. On kaže da je moja mama, ja kažem njegova mama. Ja mislim, nisam baš siguran, ali je ona ičija mama. Da, naša mama još je živa, ima... Ona je rođena 32. godište, eto. Ne. Je živa i zdrava još dugo godina. Ne. I kaže mi, kao dete, baš me to interesuje. Mislim, ja sam živao sa njima, ti znaš da nisam imao nikakvo dečinstvo, ali kao dete koje je odraslo bez majke, kako si se osjećao? Da si nekada poželeo da imaš majku pored tebe ili... Tako sam imao skladnu, ne kažem porodicu, pošto nisam imao oca i majku pored sebe. Otac ko da nije bio. Bio tu s nama živeo, ko da nije bio. Ali pored tri babe i dede, meni ništa nije nedostajalo. Bio sam srećan i bio sam odličan učenik. Završio sam osnovnu školu sve sa peticama. Dobio sam Tito fond u to vreme da se školujem. Posle sam završio srednju školu i tako. Da li sada imaš neku želju da vidiš sestre? Kako da ne, kako da ne. Čak bi pristao ja da im platim pola puta u dolasku ili u odlasku nek dođu, ako nemaju pare. Valjda imaju, pošto žive u Americi, za put. Da li su ti se sestre ponekad javile na telefonu ili bar na Facebooku? Sestra, nikako. Ta srednja,
eto, malo preko Facebooka i čak sam pokušao i uživo da preko Skype-a da pričamo, ona kaže da nikad nema vremena sljedeći put, tako da nismo kontaktirali. Nego, evo, lajkujemo se preko Facebooka i tako, to odobravamo. Kao kratko pismo piše mi. Ali znači, misliš da bi ostali ovdje da žive u Srbiji, da bi se više vidjeli? Da... Pa, one ne vjerujem da bi živjeli ovdje. One su navikle tamo. Sigurno. Da, mislim, a da ne bi mi otišli tamo u Ameriku, misliš da bi se više vidjeli ili tako? Pa, hvala Bogu, kako da. Jel mislim, kako razmišljam, Amerika dosta daleko razvaja ljude, razvaja familije. Evo, kako kažeš, mama otišla tamo 74. godine, nikada nije došla posle toga da te vidi. A, ima i unuka, ima sina ovdje u Srbiji. Da li ga uopšte videla nekada? U stvari, čekaj, videla ga. Da, on je bio u poseti u Americi. Da, da, oni su bili ta, na neko krštenje tamo i onda... Ali ona ovdje nikada nije došla. Dobro, to znam i ja, ali da ne mislite da sam ja jedini koji govori, evo zato sam ovdje doneo i brata. Mislim, teško je ono, sada mislim mi, od kad sam ja došao ovdje u Srbiji, posećujemo se često, ja dolazim ovdje, ponekad dolazi on tamo gdje ja živim, ali osim... što nas dvoje se osjećamo kao braća, sestre niti znaju da imaju, u stvari znaju da imaju brata, ali evo, mislim sigurno da daleko Amerika. Znali kako i da ih dočekujemo ovdje, i kod tebe i kod mene, da bi potrčali svaki put da dođu. Pa ja znam da mlađa sestra bila je u Rumuniji, tamo neki kongres su imali, pa ja sam je zvao da dolazi bar kod mene, ti bi došao tamo pa bi je video, ali iako je bila na svega jedno 200 km od nas, nije mogla doći, a čuo sam da je bila i u Italiju i u Hrvatsku, ali zbog neki čuda nikako da nađu vremena da dođe do Srbije. A starija sestra obećala da će doći, ali vidim svake godine obećava, ali nikako da ispuni to obećanje. Pa misli, ona misli možda će, dobro, pošto si ti bolje situiran, a i meni ne treba, imam pristojnu penziju, ne treba mi od njih ništa, samo da i vidim da se sretnemo ko braća i sestre, tako. A... To je to, sada znate ne samo kako je bio moj život, nego se upoznali malo kako je život moga brata. Znate šta, teško je to kad imaš majku, kad imaš sestre, kad imaš braća, a, da budemo iskreno kad se ni ne poznajete. Pošto sam ja živao u Ameriku, ja ih malo bolje poznajem, ali mogu da vam kažem da i sa mnom nisu imali neke velike veze. Ja sam živao svega... Od moje starije sestre, obojice smo živjeli u Floridu, daljina je bila negdje oko, ajde da kažemo, 150 km, 200 km, a to se za dva sata napravi s kolima. Ja sam je posjećivao nekoliko puta, a ona nikad se nije setila da dolazi kod nas. I to je to, otprilike. Sada ste upoznali moga brata, vidjeli ste da je i on odrastao bez majke. Ja sam živao sa njom, ali mislim, brate, jednu stvar, ipak bolje ti je bilo tamo gdje si bio, nego da bi ostao sa majkom i sa očom, jer kako znaš, ja sam bio i mrtav, i u bolnici, i svašta mi se desilo sa njima, znači sa jedne strane možda i bolje što si ostao tamo gdje si bio kod oca. Ali ipak tužno što nije mogla od, kažu da ostavila da si bio negdje oko godinu i pol dana, pa do 18. godine nije došla ni jednom da te vidi. Ne. Dobro, to je to za danas. Puno vam hvala što pratite ovaj moj kanal i ukoliko me vas interesuje i dalje da vidite moga brata, samo ostavite tamo komentare i doći ćemo više puta ovdje da napravimo neki video. Imate neka pitanja, postavljate pitanja za nas i odgovorit ćemo. Puno vam hvala, do sljedećeg puta, doviđenja.
To je to.